priznao Maj da je više ne voli Filip car nakon kupovine u prodavnici došao u Belu kuću i legao pored svoje bivše devojke Maje Marinković koja je odmah otvorila oči i krenula u napad. Je li možemo da pričamo? Pitala ga je Maja. Ne možemo, odbrusio je car. A sa kim se u vezi? Pitala ga je ona. Filip se u tom trenutku napravio lud, pa počeo da psuje zadruge zato što ne zatvaraju vrata. Ja više nisam ja, ograničavaš me, na sve to te trpim, ti radiš šta ti se ćefne. Ja trpim batine, pričao je car. To pusti, zašto ti radiš neke stvari, pitala ga je Maja. Pusti me da spavam. Moja majka i moja sestra se nikada ne oglašavaju, počeo je car da ponavlja. Meni su rekli da jesu, rekla je Maja. Stani sada kada ti pričam, govorio je car. Ja vidim sebe u ogledalu, ne smem da se pogledam, ti mene vređaš, rekao je car. Tebe su moji voleli, rekla mu je Maja. Omađijao si me. Zaljubila sam se kao i ti, rekla mu je Maja. Ja sam se odljubio, ti si jako loša osoba, poručio joj je car. Kada smo bili u Beču, ti si imao odnos i došao da legneš pored mene, pitala ga je Maja. Ti, umjesto da budeš uz mene, teraš me da bežim odavde, rekao joj je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.